Braćo moja, novi Brawler je izašao i danas će Impe i Šone da igraju po prvi put sa najnovijim Brawlerom. Međutim, vi lajkujte ovaj video, zašto? Zato što ovaj video zaslužuje. Halo, koliko lajkova, Impe? Jo, pa zaslužuje onoliko koliko ja trofeja imam. Pa koliko imaš, bolan bolan? Pa 13.297. Ljudi, lajkujte video sa 10 YouTube kanala, ništa me ne zanima. I isto tako, lupte subscribe i upalite to zvonce. Ali prije tog moramo malo ranke da koju da odigramo, znači prva mapa, hot zone mapa, tako da bit će jako, jako veliko ludlo. Impe, koga sto banovo, halo? Evo, Galeta. Koga Galeta, da ja banujem? Ja Krova možda, a? Može. Koga hoćeš, ja ma ide Krov, znači ide. Spike može, brale, dobar, dobar odabir. Koga da ja uzmem? Ali Spike. Eto što si igrao igroc. Koga da ja uzmem? Međede, međec. Ne znam, niti me zanimaš. Vidi to, pa nemoj da te ne zanima, Impe, bolan, Jesse ili Stu ili ova dvojica, Impe. Koga da uzmem? Halo. Dvojica. Ova dvojica, dobro, ajde, uzet ćemo njih dvojicu, pa kur puklo da puklo, znači hoće li ovi odabrat već jednom, šta se ovdje dešava? Vidi Daryla uzet ću. Burazu, pazi, on je opasan brawler, iskreno, znači ubit će brašnu u nama, i a da ja možda uzmem Jesse. Šta je Edgar? Jao, dobro, nemoj ba, neće Edgar ništa moći ovdje. Neće, ništa. Da ja uzmem Jesse, Buraz, radi ulte, joj i Mortis. Možda. Šta možda? Halo, nemoj sprdat sa mnom, bala, joj ljudi moj. Jer kad su tu ti pogodiš jednog ode na sve tri. Pa zato ti kažem. Dobro je ispalo ljudi moji. Idemo gaz, pun gaz. Adi da, dobro je, nećemo besplatne reklame. Šta je? Ma Impe, pa vidi, mora prić, ali njemu je to najmanji problem. Pa i Mortis ti mora prić, Impe. Razumiješ? Ne znam, možda pomovoj da dobijemo, vidjet ćemo. I ovaj ti mora prić ovaj sa Burencetom, razumiješ? Da ti dila neki veći damage. Nijem pravosti, joj, mogli bi mi ovo dobiti. Ali, pa ne znam da li bi mogli dobiti. Joj, evo novog brawlera, ljudi, moji Melody kida. Znači, pogledajte, znači, braćo, vidjeli ste sve malo kasnije. Polako, strpte se, znači, halo, imat ćete skriveni kod u toku ovog videa, Impe će vam reći. I bukvalno, ko prvi pronađi, napiši dole u komentarima, dobija srce na komentar. Tako da, ajmo lagano. Impe, on su banane ovdje, sam da ti najavim. Vidi. Pa, izgleda imaju jednog AFK, brat. Da ubijte vi njeg, bola. Dobro. Evo, malo je što. Impe, ja ovdje ne mogu ništa, Impe, ovo. Ne mogu ući, ne mogu ga pogoditi. Jao, mene Mortis ubio. Ja bih rekao da ćemo mi ovdje zapravo da izgubimo. Ja sam sve ispulo, znači što je se moglo ispulat na kugli zemajskoj. Vidio sam. Ali zato sad poga... Bravo, pa imamo motorđiju, pa Impe. Bravo, motorđija, majstvo je. Jo, od sad, sad smo u prednosti. Gledaj sad ovo, braz. Sad on dok priđu, to je to. Pazi ovo sad. Ide ulta. Ovaj neki tornado, bat. Šta je ovo bilo, Impe? I jo, imam hypercharge. Imam hypercharge i treba mi malo do ulte. A možda imam i ultu. Nemam. Malo mi fali do ulte. Mi smo ovu pobijeli. E, pomoć. Ništa, ba, nemoj kukat. Nemoj kukat. Samo lagano. Ovaj brat motorđija ima da kida s ovim, znači. Hop. Stavi od sebe. Op, gledaj sad ovo, Impe, gledaj moje ulte, gledaj ovo. Op, gledaj ovo, bolan, šta ti je, što ne sve rješava. Motorđija ubi, brašno, on se samo voza i mi pobjeđujemo. Znači, ajmo, već smo ih prestigli, bravo, mislim, evo, stigli smo ih, to je to. Uj, ali ovaj opasan, buras. Gledaj moje ulte, šta radi, ba, gledaj koji damage napravi. Op, to je to, ma ništa, ništa se skiraj, normalno da dobijamo. Op, gledaj motorđije, buraz, motorđije samo odi malo do njih, provoda se i vrati se, lagano. E sad, ja bacam ponovo hypercharge i ultu, znači čisto kako bi nam ulta, mislim kako bi ulta imala više helta i pobjeda. Ma kak, ma šta ti je moj? Ne, ovu kidamo ranket, znači prva partija je naša garant, gledaj sad kad izgubimo, nemoj da mi ništa kažiš. Ali realno, buraz, vjeruj mi, znači, dobra stvar. Pa ja ne znam zašto ti njeg ne upgrade još, brate. Inače, ljudi, Impe ima motorđiju, tako da, znači, kida motorđija, ovaj, razumije što se tiče ovih stvari, ali eto, treba i para, realno, coinsa da se upgrade i treba power poena. Vidi ovog, pazi. Bravo, pa treba me pust da ga pogodim bar. Ode ja ovamo riskovat, nek me i ubije, sam da dobijem ultu. Što prije ultu, slušaj, da dobijem ultu, buraz, i hypercharge, ja sam na konju. Ništa ovo nije, ništa ovo nije. Gdje je motorđija? Tu je, voza se. Voza se, ali ne voza se gdje treba. Ne, umrijet ću. Dobro, vidiš. Ajde motorđija, vozaj se, brate. Sad ja imam ultu, Impe. Gdje dođu vam, helpaj mi. Ništa, imam ultu sad ja. Ja kad bacim ultu, mi smo na konju. Hoću ubiti ovo, vidi, 50 helpa tamo ostane. Ovo smisla nema. To je to, drži ovog. Daj, buraz, ne mogu sam, ba, Impe. Ovo je problem kada se ovako uhvati. Stvarno ćemo na kraju da izgubimo. Nećemo, ono si krije. Ajde, eto me, u zvon smo. Imam ultu, sve je tu. E, sad sam se drži ovdje.
Samo se drži ovdje i ne skiraj se. Op, evo ga ovaj gore je krenuo. To. Najbolje je ostati u krugu. Pa gdje je Matorđija odšao, brate moj? To je to. Odmah. Ubili su me. Ništa ba, ništa. Gledaj, je ulti moji. Je, sludar, što je? Kako odbrzo puta? Pa šta ti normal, zato što imam ovdje da ja gridim, znaš, ono, da bude još jača, da pobudali. Gadget kao nešto. Gadget, to. Gledaj ovo impe šta radi. Op, samo, joj, pa možete misli kako se on loše sad osjećaju radi ovog. Znači, gotovo što bili pobjedli i vidi sad šta će da im se desi. Samo ih čekaj. Ništa. Op. Evo ga, Mortis. Odma, Mortis. Op, odjede. To. Šta ti je, ba, ulta moja kida. E sad moramo začuvati. Znam, bro. Pa imaju oni otkaz, znači, sam, ti nisi isvjestan to koliko oni imaju to. To je to. Ma bravo, Bolan, pa ljudi, pa jeste sumljali možda na trenutak. Like. Ko je star player? Halo. Pa dobar si bio, ali druže, zna se ko je star player, Šonadin. Ja sam tri put umro samo. E, Impe, meni malo fali da se vratim u Mythic 2. Pa da li će to da bude moguće? Pa da li će to da bude moguće? Ljudi, imamo tu star drop. Ajmo. Rare, ništa. Ne imamo, šta ću ja da dobijem? I to je to. Šta je? Ja. Joj, ište, je, ljudi, kad u srcem preskače rebom, a konto legendary kod ja ne bil dobio rekopije brodlera u mom videu, zamisli to. Ništa od tog. Ništa, ljudi, hoćemo sad impe da igramo ovaj, sa novim brodlerom ili šta ćemo? Da vidimo da li... Ajmo duo showdowna, bra. Duo showdown. Jaba, de nam duo showdown, jedno stavi. Stani, koga da onda uzmem? Ajde uzeti ću Spike-a i idemo duo showdown. Da im ta mapa, da ajde stavi na dušu. Evo, tu je mapa. Nisam. Može mapa. Jo, da li uzeti Spike-a? Može Spike-a. Ma može, idemo ljudi. I onda, stvarno idemo da igramo sa novim brodlerom. Znači, ništa se ne skirajte. Šta ti smiješ? Ništa, nosim kriki. Ljudi, nešto ga prebacuje i nešto. Ko zna šta mu je u glavi dok se smije, znači... Mačketinu sam uzelo. Aha, znači, izgubili smo. Zato se ti smiješ, dobro? Ajmo uzeti samo pa. 500 trofeja ti imaš, jel da ono gotov s njom? Pa da li si normalan, brat? Nije. Pa kako, šta ja ovdje da uradim, majke? Ko si ti to nakupio im? Ma ne znam i ja. Buraz. Evo gore. Ti se sprdaš, pa ja evo gađam već ove, ba. Tu je Edgar. Ajde, ja ću njega otjerat, ništa s ti ne skjera. Ajde. Dobar, bježi, ja poginu gledajući, ja gledam u njih, ne gledam vamo, šta se dešava. Dobro je to za mene. E ti poginu, uuu, da ti da nemaš te ulte, Impe. Ti, znači mi prvi zaginuli ovdje. Ma kakvi, druže. Impe, ja imam ultu, ali ne računaj ništa od moje ulti da će djelovat, pogotovo sad što nemam ni jednog gema. Vidi, mi moramo ovo laganini polako. Moramo, gdje su ljudi? Jo, evo ovdje gem, Impe, vidi kako je ovo na vlakušu, odmah. To je to. Ma bravo majstore! Šta ti je bo? Pa ti si profesionalac. Profesionalac. Poginuli smo, eto. Ja poginu i ti si. Bravo profesionalac. Bravo, e! Pa treći smo. Aj, dobre. Četiri trofeja, koliko si ti? Nula. Pa ja, dobro. Nema vezi. Dobro, ne vezi. Slušaj, ajmo sad Melodi, ajmo sad Melodi. Idemo sad, znači ljudi, idemo da testiram ovog brawlera, bukvalno. I braćo moja, ako nas ispoštujete sa lajkovima i sa komentarima, bukvalno ću ja da kupim ovaj ofer, tako da na vama je. Znači, da li se sad ovo isplati? Lajkova da kupim, ovaj. Pa ja, može. Ali da li se stvarno isplati? Pazite ovako, dobijamo 4000 gemova, tačnicu gemova, ja gemova, coinsa, dobijamo power poene, dobijamo 80 gemova, tako da ne znam šta vam rekao, braćo moji, dobijamo neki skin. E sad, znači kakav je brawler, sad ćemo da vidimo. Impe, hoćemo, mislim ono, protiv botova ili šta ćemo? Pa, vidi ti, ja ne možemo igrati, imamo pa ne možemo zajedno, ja, ali kontam šta da odaberem. Ajde, idimo jedan meč da vidimo kakva je u meču ova Melodi, znači da li valja ili ne valja. Iskreno, ja kontam da valja. Znači ono, novi brawler, Mythic Impe brawler, ej. Halo, nije zezancija brazi. Boga mi znači, ali meni bro, ja sam ga probao i predobar je, iskreno predobar je. Probao si, pa kad probao mećete? A malo prije, morao brate, morao sam probao. Ja, Impe, hot zone mapa me zapi. Čekaj. Šta je ovo? Sada ću ja tebe spetetat, evo gledat ću te. Impe. Halo, oj, Osanio pa dila ovo damage-a oko mene, jao, pa skonto sam. To je dila damage-a u hot zone-u i ona predaka, ja mislim. Pa to je, brate, zakon, kakav je ulta. Jao, Impe, pa ovo je novi stu, Impe. Ovo je stu, samo na steroidima stu. Tri deša ima, gledaj ovo. Jel ti mene sprdaš, buras, pa ovo je prejako, vidi. Ali vidiš koliko slabo dila, 460 samo damage-a dila. Dobro, dok se ne upgrade-uje, brate, dok se ne upgrade-uje. Op, da vidimo, bježi,
bježi. O, Impe, gledaj ovo, brate, pa ovo nije normalno. Pazite ovo, ljudi moji. Ne, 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 ne. Ajde dole u komentarima ocijente ovog brawlera od 1 do 10. Ja ba, ovo dila 920 damage-a ovo što se okreće. Kako bi ga ti ocijeni? Pa, za sad jedna sedmica, možda i osmica. Vidjet ćemo. Pa vidi, ja... Možda i šestica. Iskreno... Ne znam, pa je tako, tako negdje, znači oko, dobro sam ja rekao, sedmica. Ljudi, ajde vi napišite dole u komentarima ovaj ocjenu. E sad, bura, stvarno ovaj problem, opasan problem možda nam napravi u igri, brat. Vidio, ali dobra je stvar, to može ovako bježat, znači, gledaj ovu. Dobro, sad ja malo tu pilam. Jes. Dobro, izgleda da ćemo mi ovdje izgubimo. U futbalu je preak. U futbalu, brat, je sa 3 deša, čitavu mapu priđeš. Pa ti, znaš šta, ako imaš loptu, ultaš, znači šutneš, pa se dešaš, pa je opet šutneš. Dobro, faktički ovo je sko 3 ulte, brat. Op, 1, 2, evo sad sam failo, 3. Mada to ja mislim da ćeš onaj buffat, moraju to buffat. Pa i ja kontam da će morat nešto uraditi po tom pitanju. Ali opet ne mora da znači, buras. Ne mora da znači. Jer eno ti Edgar isto, sjećaš se za Edgar, Edgar je prejak brother, sam po sebi. Pa ja šta je Edgar, Edgara treba buffat. Ne, ne, 100% moraju ljudi malo da mu smanje snagu, nešto da mu uradi, op, dobro. Bot mi ukrade kill, ali ne vezi. Za početak, mislim na početku svaki brother je slab, ali kasnije on bude dosta jak. Hop, gledaj ovu. Evo, pobijet ćemo im, što je najjače. Mislim, botovi svakako, long što da ćemo pobijet. Vidio, koliko je to jako te note oko tebe druže. Dešaj se gore, halo. Šuti, Impe, ništa mi ne piti. A dešaj se. Pa Impe, te malo kasni majmuna, evo, pobijedli smo. To je to, ljudi. To je to, na kraju, Impe, ja sam imao killova koji je ovaj bot. Znači, ovo je katastrofično. A dobro, vidi, ne znam šta bi te rekao, dobar je brawler, samo ga treba... 22 dolara, brat, košta ovaj ofer da se kupi. Ali ima još i coinsi se dobiju, power pa je, zato ti kaže. Jo, ljudi, šta uradi, braćo moja? Ajde, brzo napišite da li da ovo kupim ili da ne kupim. Impe i ja smo rekli svoje ocjene, a sad idemo na još jednu ranke da game grab, znači partiju lagano, mislim mapu, ako me razumijete, šta je ba, Impe, šta je, šta ja učiš? Ne znam koga da uzmem ovdje, šta? Pa Impe, bolan, ovdje ide Jesse i Životo, razumiješ? Ili možda ova dvojica, Impe. Edgara ću banova, definitivno, oj, banuj krova, Impe. Banuj krova, krov, joj, ovdje on dosta, a možda i ovaj Taru. Znači imamo više brodljera za ban. Ili Mortisa da banujem. Nemoj Mortisa, kakav Mortis ban. Evo, to je to, Crow ide na ban, lagano, super. Da uzmem Leona. Ja ću Jesse da uzmem, ako mi Jesse ne uzmu. Možeš ti Leona, znači ti imaš nevidljivost, ovo ono šunjanje, bježanje. Tako dalje i tako bolje. Joj, ovo je dosadan brawler, znači on je dosadan brawler životom. Evo, Karla, koga će Karla, ovo će Karla uzeti Karla. Ja mislim da bi trebala Karla. Jest, pa ima smisla, a možda i ne uzme nikog. Vidi, ja bi volio da ne bude game grab, da bude neka druga igra, ako ikako mogu. To neka, Squeak, brate, jo, Impe. Jel bi i dalje volio da bude game grab? A? Bi. Dobit ćemo, 100% dobijamo. Dobro. Sad ideš u dvicu, mitik, tako da nosi krik. Oburaz, ne, Viper. Pa je li normalan lik? Šta uradi lik? Pa što? A tako ima ova sredina? Pa ima bura sredina, ali vidi... Još ako ima onaj gadget iz busha... Pa ne znam šta bi te re... Ali dobro vidi, ba ima smisla, Impe. Šta? Pa Piper puras dođe ovdje, samo pređe u prvu prugu i udara odatle i gađa. Pa ja, to tako... Ima ona velik range, jao majmun, jao, tek sam sad vidio. Šta je budao? Šta si hit? Pa majmun. A majmun? Pa ja majmun. Ja mislim, ti meni govoriš majmune. Pa nemam tebi šta govoriti, znaš da si majmun, pa majmune. Majmune, pa gotovi smo sad. Ma ovu nema, ovo te, daj bože. Ajde ba Impe, a nisi ovo ti, ovo je ovaj. Dobro, ne vezi, ajmo lagano, ništa se skiraj. Samo skika da, Impe, ne mogu biti skika što nam napravi probu. Ovo, poljubim. Op, ne mogu ja nikog pogoštu, je najgori, op. Kako mi ovako izbjegavaju, brate, pa... A, majmuna, glupo, dosadno, nevjerovatno, brate. Impe, tek sam prvi put pogodio neko. On je više u zraku, nego... Ne, ne, nemoš ništa, ja sam ovdje definitivno loš. Gledaj, majmuna, šta nam uradi. E, moj, vidi ovu. Impe, dobra će ovo biti, buraz. Da, ako ja ultu dobijem, znači, vjeruj meni. Ubi me neko drugi, nego. Ne, vezi, zato Piper ubija, Impe. Piper će ispas jača nego mi. Samo je majmun problem, majmun uzma gemove i bježi, Impe. To, sačkaj ga sad. Sačkaj ga sad. Oj, to je, odvam. To. Odvam, bježi sad, udar će me, dobre. Help, ajme sad, Impe.
to, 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 samo uzmajte, samo uzmajte. Čuvamo se majmuna, e. E, sad su problemi. Malo vam fali do hypercharge. Aj nazad, aj nazad. Bježim ja nazad im, koliko mogu. O, vidi, ovo ne prođe tam. Dobro, Impe, ja sam low, zašto sam ovoliko low, brat? Bjež nazad, bjež nazad. Pa joj, bježim, ajde. Op, op, treba malo do ulte, Impe, desto ovamo. Ma bravo, kak smo mi ovu dobili, e? Ne znam. On su ispali budale, bale. Ma majmun je njih prodao, bale, majmun ih je prodao. Ne veze ljudi, bilo kako bilo, mi idemo dalje u drugu rundu. Zamisli, buraz, da dobijemo i ovu. Zamisli da dobijemo i ovu. Pa to se nije desilo, ne znam. Znači, ljudi, stvarno, ta što dobro Impe kaže, nije se desilo, da uvide u pobjedimo dvije ranke, da to je ko da je, znači, sedmica na lotu, dobro? Vid majmuna, pa ovaj majmun, ovo je brawler. Joj, gledaj, skika šta radi. Ne veze, ne veze, neko od nama nakupi gemova, riješćemo mi postavu. Ali, buraz, ja iskreno ne znam kako smo mi dobili ovu prvu. Stvarno mi je jasno. Pa bježi... Au. Ja ne mogu prić. Ja stvarno ne mogu prić, brati. Bježim ja skroz lijevo, moramo se malo odvojiti. I ti sreda. Bravo, Piper. Dobro. Dobro. Dobro, dobro, dobro. Super, super, super. Odva. Ho, vidi ovu. Dobro je, ubio sam ga. Odvam, odvam. Oj, dobro je, njeg voz udari. Ujdi, uzmi gemove. Ne, boš. Bravo. Ajde, ajde, ajde. Ajde, bolan Piper. Ajde, Piper, ne može Piper prići, vidi još voz. Šta radi. Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Beži, Piper. Op, dobro je, ej, iza ovaj Impe, to iza ovaj. Ubij i tog i to je to. Molim te. Jel pobjegao, jel da je, ja šta je? Pobjegao. Ja sam mogao to malo bolje odigrati. Hoće on to na tebe? Dođi vamo, Impe. Pa majmun, brat, s tebe napada, ti bježiš od njega. Impe, help. Imam hypercharge, imam hypercharge. Eto ga iza, eto ga iza, brat. Dobro, ja sam pobjegao, dobro, oni i dalje imaju 7 gemova. Ja moram malo bolje sad da gađam, ljudi moji, to je problem. Dobro, pazi. Bravo, bravo, odlično. Super ste vi to odigrali. Ne valja. Nikako, ne valja, ovu ćemo izgubiti. Pa i ja reku, znači iskreno, vidi ovo, i ja majmun gdje sam postavio ultu, brat. Stani ba im, možda i dobijemo, čekaj. Možda i nećemo, čekaj. To, ubija ovo. O, brate, ne mogu, ne mogu, speak, ubi, brat. Piper, joj, Piper ubija. Al mi smo loši. Aj sad, imamo taktiku. Drži sad. Pa šta je ovo, odakle više bacaju ova čuda? Oj, to je to, ajde. Napadaj. To. Bravo. Jao. Ajde, Piper, bola. Ne može. Impe, nema Piper da mi pomogne, boraz. Nema. Sam, brat. Znači, to je malo loše ispalo ljudima, ali mi imamo 10, uzmi jedan gemba. Pa zato nema. Piper i nije došla. O, brate, majmuna glupog, jel moguće? To je to, Piper nas vadi. Eto, majmun napada. On nas vadi, nevjerojatno. Piper napada, mislim ovaj majmun napada životom. Bravo. Ajde, eto moje ulte tu. Ma, bravo. Jao, pani. Ništa, jači smo. Uzmi Piper. Bravo, Piper! Piper, šta je uradila? Izvukla je situaciju čitavu. To je to. Ne, like. Šta je ovo, Impe? Danas teammate nam ubijaju. Ne mogu da vjerujem, svaka čast. Like, znači, životom razvalila. Tako je, braćo, znači, stvarno, igra je bila fenomenalna, a meni još jedna fali za rankapa, ali to ćemo u sljedećem videu. I tebi, jel? Impe, gubimo sljedeću, znači, čisto da znaš. Opa, imamo ovdje star drop. Epic. Epic, dobro, 200 coinsa, dobro, može, što da ne. Ljudi, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!